Interesovanja bez obzira na kišu očigledno ima. Mi smo doputovali sa Floride, malo tamo živimo, malo ovde, a smo došli za ovaj nesvakidašnji spektakl koji se čak i tamo prezentira. Družimo se, uživamo, jedva smo čekali, mi smo iz Banovaca, tako da znate, Srema, pa smo došli malo ovde kod vas da vas obiđemo, da vidimo kako je. Samo para, znači svega ima, samo money, money, para i uživaj. I ja i kolega smo došli sa suprugama da uveličamo ovu, može se reći, proslava je, vidite koliko ima naroda i interesuje nas ta branša. Malo je ova kiša pokvarila, ali ne smeta nam.